Dobar dan gledalci, brate, požurite sa kupovinom ovog aviona, znači, ogroman je, ja sam se oduševio, znači, wow, brate, pogledajte ovo, pogledajte odnosno na moju ruku koliki je, znači, ogroman, pozdrav još jednom od mene, ja sam, znate ko sam, i Borbeni Avioni Histories. Danas gledamo unboxing našeg novog A-50 aviona, kako se beše zove, je Beriev, je beška. Znači, danas imamo jednu od najboljih maketa do sada. Pratite pažnju samo na veličinu, znači, strašno. Tu je časopis. Sad ćemo da ga otvorimo. Znači, please stand by. What the? Ljudi, verujete da su napravili istu grešku kao sa F-117, nema zadnje stranice, pogledajte. Oh my god. Kakvi imbecili, brate, šta radi ono? Na prvoj stranici, znate kako je već? Čisto da vidite. Oni karton je tu. Lepo, lepo. Pardon. Solidan časopis. Nije loš, nije loš. Sada pređemo na maketu, glavni deo. Pogledajte koliko je veći u stvari to časopis. Evo vidite moje noge. Zadnja strana. Let's open this baby up, man. Jednom rukom držim kameru, jednom otvaram, tako da to baš nije okej. Please stand by. I kao što vidite, ajmo, spadni neki na to. Neće kura da ispadne. Znači, avion je skoro otvoren. I to bi to. Tararararam, tarararararam. Oh my god. Holy shit. Wow, nigga. No, that's a real firepower. Sine, kolika konstrukcija, brate. Ljudi, najbolja maketa do sada. Ko ovo ne kupi, znači, headshot, brate, u nogu.
Pogledajte vi ovo. Kako dobra maketa, ljudi, znači oduševljen sam. Znači, jebote, najveća maketa do sad, ljudi. Sad ću da donesem malo mi haos u sobi. Znači, sad ćemo da uporedimo F-117 sa ovim sa A-50, pa vi recite da nije ogroman. Samo da skinemo s postolja. Pogledajte, F-117 i A-50, koja je to razlika, ljudi? Ja mislim da je ovo najveća, kak i mislim, sigurno najveća maketa koja će ikad došli da izađe, brate. Znači, ovo je oduševljenje, brate. Ljudi, šta da vam kažem, požurite na kiosk ili gde već kupujete od najbližeg distributera, nabavite ovu maketu, jer za 500 dinara je ovo čudo jedno. Ovo i ovo 500 dinara, ljudi, kad ste za ovo dali, dajte za ovo, 100% će vam se isplatiti. Maketa je solidno izrađena, rekao bi ovo od metala, da. Krila su od metala, ostatak je plastika, ali to nije ništa u odnosu koje je ovo precizno, lepo i veliko napravljeno. Još miriše, majke mu. Super, ljudi, maketa je odlična. Sad samo da ga stavimo na ovo postolje, ne znam kako što ovo postolje možda drži ovako skalameru. Mama, I just want to dance. One second, please. To je to, to je to. Wow, sine, to je to, brate. Turbine su unutar motora savršeno urađene. Tu je nešto što liči na mali mlazni motor, ali ja ne znam šta je to. Fenomenalna maketa, ljudi, fenomenalna. To su neke od poređivanja, znači 117 ovaj. Ljudi, to je bio unboxing i preview našeg novog aviona i časopisa, koji smo skroz zanemarili zbog ovakve makete. Gledajte nas i dalje do poslednje makete. Subscribeujte i to, brate, lajkujte, šerujte klipove, posetite stranicu Borbeni Avioni, časopisi i modeli na Facebooku. I to je to, ljudi. Subscribeujte. Doviđenja.